da li si ti propustio tu informaciju kroz 3 sita? On ga je čudno pogledao i rekao, kakva 3 sita? Pa prvo sito je sito istine. Da li si ti siguran da je ta informacija koju želiš da mi kažeš o mom prijatelju istinita? On ga je pogledao i kaže, pa nisam baš siguran. Dobro, ajde i dalje imaš šansu da prođeš taj test. Drugo sito je sito dobrote. Da li je ta informacija dobra za mene ili za nekog koju ćeš mi preneti? Pa nije baš. Dobro, ajde imaš i treću šansu. Da li je ta informacija korisna za mene ili nekog prijatelja i tako dalje? Pa nije baš. Pa dobro, onda zašto bi ti meni uopšte rekao tu informaciju? Ovo je, deco, samo simbolično koliko je vama i danas potrebno, znači, u moru ovih informacija da vi filtrirate sve te informacije. Da li je to dobro za vas, da li će nešto korisno da vam donese i, vrlo bitno, da li je ta informacija istinita. Zato mi radimo ove radionice i ja se radim da će ih biti još.